Saobraćaj je tehnička i inženjerska stvar i kad učimo kako da u njemu učestvujemo, uglavnom se sve svodi na jasna pravila. Ali ljudi su ti koji upravljaju automobilima, motorima, biciklima, dok ljudima često upravljaju emocije. Pa ako emocijama može uvek da se upravlja i emocije možemo definitivno svi da kontrolišemo. Kako ćemo mi to kontrolisati zavisi od toga koliko smo mi emocionalno stabilni ili emocionalno nestabilni. Da pojasnim, emocije i učesnika u saobraćaju na ovakav način. Svako od nas opaža određene stvari i u realnosti je opazio i događaj i stvar i situaciju i on nije nju opazio, samo je racionalno je to prihvatio, to je to. Ne, sve što opazimo mi na neki način i doživimo. Postoje načini da se prevaziđe stres koji često kod novih vozača proizilazi iz straha, navodi Šačević. Da pomenemo emociju besa, ljutnje. Stariji ljudi ili ti iskusni ljudi, oni koji su dugi niz godina za volanom, će mnogo manje besa i agresije da ispoljavaju nego mladi ljudi. Negde je mlada populacija, ona od 18 do 26 godina, će biti mnogo sklonija takvim izljevima emocija iz jednog prostog razloga ili su željni dokazivanja. Kada sednemo za volan, moramo biti spremni i da na nas utiču tuđe emocije, a najopasnije je svakako iskusiti agresivno ponašanje drugih učesnika u saobraćaju. Postoje jasni, precizni etički kodeksi. Recimo, mi imamo načela poverenja, nepoverenja, bezbednosti, defanzivne vožnje, morala. Retko ko da se toga negde pridržava. Da ne pominjem sad samo ljude koji jesu u procesu obuke, nego uopšte i ljudi koji jesu vozači. Oni koji je u procesu obuke, on svakako na teorijskoj obuci dobija osnovna saznanja. On dobija saznanja o tome šta je validno, šta je rizično ponašanje. Ključ za balans je svakako u toleranciji, a u saobraćaju definitivno važi pravilo pametniji popušta, bili u pravu ili ne.